Prvi put u istoriji motociklizma održava se međunarodna ženska motoštafeta. Štafeta je krenula 27. februara iz Škotske, prošla je Francusku, Italiju, Španiju, Portugal, Andoru i Severnu Makedoniju. Dame iz Srbije voze za sve žene koje se bore protiv raka. Kako će da ostvare misiju, to će nam reći Ana Radžić, Marija Petrović i Tijana Guberinić, bajkerke iz Srbije, a sa nama je i o prvim utiscima iz naše zemlje govori nam i Colette Tindall-Edeling, naša gošća iz Australije. Hello. Can you tell us something about your first impressions about Serbia and about ladies and their missions? It's been fantastic. Anna and her team have done a stunning job of getting it all arranged for us. Everybody's been so supportive, from the bikers to the sponsors. It's really been a great day yesterday. They've taken me to some very nice sites to go and see some churches, and I believe we're going to go see another one today. So it's been a really positive experience for me. Ukratko da kažemo, Colette je vrlo zadovoljna i vama i vašom organizacijom. Nada se da će još nešto lepo vidjeti u Srbiji. A ono što smo propustili da kažemo, Colette je na ovoj misiji treba da prođe 42... Preko 90 zemalja. Ona je krenula iz Škotske. Njoj je već 40. neki dan vožnje. 42. dan vožnje, da. Jeste, a planira da štafetu isprati do kraja i da se sa njom vrati u stvari na mesto polaska u Veliku Britaniju. Da, sledeće odredište je Makedonija, sledeće odredište je Mađarska, ali pre nego što dođemo do toga da vidimo šta je misija naših dama i zbog čega nosite tu rozi traku? Pa, mi smo ovde na lokalnom nivou malo promenile taj neki globalni cilj motoštafete. Prva ideja je bila da se skrene pažnja na brojnu ženu u motosvetu i da se malo prilagodi i opreme motocikli ženskoj populaciji, s obzirom da je to ipak prilagođeno više muškarcima. Mi smo ovde na lokalnom nivou rešile da oplemenimo taj cilj i da u stvari iskoristimo medijski prostor za skretanje pažnje na značaj preventivnih pregleda u borbi protiv raka. Mi smo nedavno izgubile koleginicu bajkerku koja je 8 godina vodila tu bitku, nažalost izgubila je, tako da smo Oliveri Pavlović posvetile ovu vožnju i rešile smo da nošenjem ove roze marame u stvari podignemo svest o značaju preventivnih pregleda, da jednostavno kada poslove naša štafeta, ako svaka žena kada vidi motor se seti da je vreme da počne malo da razmišlja o sebi, jer balkanske žene uvek razmišljaju o porodici, o svima, ponajmanje o sebi. Ako svaka žena kada vidi motor shvati da je vreme da misli na sebe, da je vreme da se pregleda i ako spasimo makar jedan život, naša misija uspela. Jesu li koleginici iz drugih zemalja koje prolaze sa Srbijom Ono što je predivno, to je da je ta naša akcija prihvaćena na svetskom nivou. Sve zemlje bivše Jugoslavije su nosile roze maramu, znači i Slovenija, i Makedonija, i Crna Gora, znači bukvalno sve. Bosanke su čak posvetile prvi dan vožnje našoj Oliveri, tako da nas je to zaista ganulo, a i na svetskom nivou se devojke javljaju, organizuju roze marame, tako da je... Da ste ih lepo motivisale. Tako da je to... Marija, treba ovu vožnju iskoristiti i za promociju još nečega. Reč je o bezbednosti, bezbednoj vožnji i vožnji sa kompletnom opremom, što nam vi danas Jako nam je zanimljivo u ovoj opremi kod vas u studiju, moram priznati. Fino je i toplo. Ali je na motoru i bezbedno i prijatno. Jeste, ono što moram da napomenem, juče i dan pre toga je da smo imali jako mnogo sreće, zato što nismo imali ni jedan kvar i nismo imali ni jedan udes. Mislim da je to jedan veliki uspeh za nas, iako smo zadovoljni što se toga tiče. Ono što mi stalno promovišemo i govorimo jeste da treba nositi opremu. Ta oprema u mnogim trenucima će vam spasiti život, spasit će vam ruku, vi nemate rezane kosti, rezane mišiće, uvek treba paziti na sebe. A šta je, Marija, kompletna oprema? Šta vi sve imate na sebi? Jel mora sve to? Ja treba ovako sad, zašto se tiče ovih vožnje, zaista je neophodno imati čizme, protektore, morate da imate jaknu, pogotovo što nama, kao što je Ana pomenula, nismo uopšte imali neko divno vreme, tupla nas je kiša, veter je bio neverovatno jak, ja ne znam šta je sa ovom košavom, rešila je da nam stane na put, ali nismo odustale. Kada ste u takvim uslovima, dobra oprema je izuzetno važna, ne samo zbog bezbednosti, nego jednostavno vi kada treba da budete na tom motoru na ne znam koliko na sat, vama je potrebna zaštita od svega.
Još jedno pitanje, vi uopšte ne izgledate ranjivo, naprotiv, ali jedna od misije jeste ukazati na ranjivost bajkerki u saobraćaju, jer postoji tu neka statistika koja bi trebalo da nas zabrine kako su podaci. Tako je, bajkeri, da kažem, svi motociklisti su na jako lošem glasu i kad kažem na jako lošem, ljudi su ono kao, on je na motoru, tako mu i treba. Ja mnogo vremena provodim u urgentnom centru svake godine i prva stvar kod doktora čak, ako im kažeš da si pao sa bicikla, svi se razlete oko tebe. Ako kažeš da si pao s motora, kao... Sam si kriv. Tako, sam si kriv. Čak u samo 20% slučajeva je bajker kriv za nesreću koja se dogodi. Mi nemamo tu kulturu saobraćaja, ljudi ne gledaju dva puta u retrovizor, nažalost. I čak i kada vide motor, ja sam imala trenutke kada sam, na primjer, putovala negde autobusom i autobus koji vozi, čovjek koji vozi autobus, vidi motor i kao sad ću namerno da ga isečem. Ja to kada sam videla, ja ne mogu da vam opišem koje je to razočarenje u jedan ljudski rod, kako može tako da razmišlja. Jer to je nečiji otac, to je nečiji sin, nečija ćerka, žena, majka. To su ljudi ispod teopreba. Bitno da te ne inspiriše da mu vratiš. Ne, zaista, meni, ja sam ovaj veliki vernik karme, tako da sam sigurna da ću do njega u jednom trenutku da stigne. Malo pre Marija pomenula da ste imali sreće, nije bilo kvarova, nije bilo zastoja. Ako se tako nešto desi, postoji, odnosno u junu ćete i o tome razgovarati, poseban edukacioni kamp. Edukativni kamp koji se sprema u junu. Pa da, odlučili smo da napravimo jedan ženski motokamp. Često ljudi pomenu kao šta će vam ženski motokamp kad ima toliko muških, to jest ne muških, nego puno motoskupova gde smo i mi kao žene dobrodošle. A u suštini mi smo samo želele da napravimo jednu kao mesto gde bi mogle da se upoznamo pre svega, zato što je nas jako malo kada se pogleda kolika je Srbija i jako se teško nalazimo međusobno i onda da se nađemo na jednom mestu. A hoće na kampu biti samo domaće bajkerke ili očekujete i gošće iz inostranstva? Biće internacionalnog tipa, jer pre svega je bila ideja da to budu srpske devojke i štafeta je negde bila povod, jer još nismo bile sigurne da li će se odazvati devojke za štafetu, ali nam je bilo interesantno negde da se pobrojimo koliko je to nas u Srbiji. I onda smo odlučile da napravimo, kažem, taj kamp. Devojkama iz inostranstva se dopalo, pošto smo oko štafete bili u kontaktu sa celom Jugoslavijom bivšom. I onda su se najavile i Slovenke i Hrvatice i Bosanke. A šta ćete učiti? Dakle, to, priprema motora, popravka motora? Ideja nam je da, i kad smo već tu na okupu, da naučimo nešto novo, da ohrabrimo devojke da nauče nešto svojim motorima, tako da ćemo imati malu radionicu gde ćemo učiti šta je osnovno održavanje motora, probati da motivišemo devojke da provere pritisak u pneumaticima pre nego što krenu na put, da provere neke osnovne stvari, da. I da napravimo neki poligon gde će devojke moći da vežbaju vožnju, ali da to bude kroz igru. Pošto ne želimo da se takmičimo, već da motivišemo jedne druge da učimo. To sve u junu. Da, zadnje nedelje. Ono što nas čeka danas, da se vratimo na štafetu i da još jednom pokažemo, danas putujete i predajete je. Danas putujemo, ovo je štafeta, u pitanju je ručni rad, ručno izrađena štafeta. Unutra se nalazi svitak, gde se devojke koje učestvuju u štafeti upisuju. Da ne izlačim sada papir, evo koliko dana traje štafeta, već smo uspeli da popunimo dva ogromna papira, otprilike ove dužine, stiže nov papir koji će se na kraju uvezati u ovu štafetu. Mi danas krećemo put Mađarske, ići ćemo malo putevima Vojvodine da predstavimo još malo naše lepe zemlje, a večeras oko 7 sati na graničnom prelazu Kelebija predajemo štafetu mađarskim čuvarkama i naša misija se tu završava, ali polet nastavlja dalje. Najljepša vam hvala što ste bile gošće jutarnjeg programa. Thank you very much. Hvala vam što ste nam sve ovo pojasnile i želimo vam srećan put i vidimo se. I bezbednu vožnju. I bezbednu vožnju. Hvala. Hvala puno.